Tri decenije vozi po srpskim i svetskim putevima. Prošle godine vozio je trke sa legendarnim Valentinom Rosijem, osvojio stotine trofeja, mnogi na svetskim prvenstvima, tri puta šampion Evrope. To je samo deo njegovih uspeha. Kažu i da je on razbio predrasude da su Pančevci loši vozači. Moj gost ovog jutra, već ste zaključili ko je najbolji srpski automobilista, Dušan Borković. Dušane, dobro jutro i hvala mnogo što si. Naši pozdrav svim gledačima. Ja se izvinjam što se malo nalaktio, mnogo sam visok. Neha, jeste. Da, nema veze. Ja nemam tih problema. Ja više problem dole da li uspevam nogama da dohvatim patos, ali dobro. Dobro, ja imam, izvinjam se. Ima. Sam malo oko. Pozliću da te pitam baš i za visinu. Deo sam samo u najavi rekao tvojih uspeha. Hajde da krenemo od toga, evo, 30. sezona u karijeri. Ćemo da krenemo od 30 ili da krenemo... Hajmo da krenemo ovamo od početka, jel tako? Ti si sa 9 godina krenuo, ako se ne varam, da ulaziš u svet automobila. Sa 8 godina sam prvi put video karting, da kažem. To je bila ljubav na prvi pogled. Onda sad, da ne davim previše, davio sam tad oca, nažalost sada pokojnog. Da, dobijem karting, hoću da vozim trke, hoću da se time profesionalno bavim i on je te moje neke želje, molitve, da kažem, uslišio i dobio sam karting za 94. godinu. To je prva sezona. Jako sam se dobro snašao već u prvim vožnjama, sve mi to nekako jako dobro išlo. Evo, imamo snimak kad sam bio jako mali, to na televiziji, baš Pančevo. I... Već od prve trke bio sam, ne znam, od 35 takmičara četvrti. Na jednoj trci je peti i četvrti i onda sam došao drugi. Međutim, imam se jednu jako veliku povredu i to često napominjem, pre svega zbog dece. Dece koje bi se u budući bavile nekom sportom, da, eto, polomio sam obe ruke, imao sam jako veliku povredu. Gde sam ja kao mali zaista mislio da sam i skoro pa poginuo, da sam ostao bez vazduha, bez svesti. I... Posle sam hteo opet da sednem, imao sam toliku želju da nastavim time, da se bavim. Ovako sam išao 3 meseca, 2,5 meseca do ramena, sam imao gips. Međutim, eto, nije me tomelo i nastavio sam tako što sam bio 6 godina šampion od 95. do 2000. Jugoslavije. Onda sam vozio nacionalnu klasu Floyd, popularni, to znaš. Tu sam osvajao još titule, osvojio dijamantsku kacigu. To je nešto što meni onako... Lepo zvuči, ali manje bitno. Uglavnom, posle mi je ono sve što je dolazilo na evropskim scenama mnogo bitnije. Pre svega sam vozio evropske trke na brdskim stazama. Tu sam bio u jednoj godini treći, sledeće godine sam već bio šampion. Sam vozio treći, bio odmah u prvoj godini evropskog kupa Touring automobila. I evo sad vidimo snimke 2014. godine, negde, da kažem, kruna bila, nemoj da kažem karijere, ali negde moje same posvećenosti, šta je posvećenost prema automobilizmu meni donela, to je da vozim, evo vidim ovde Loeba sa 9-strukim šampionom sveta u reliju. On je sa celim Citroen sportom, sa fabričkim timom prešao u Touring trke svetsko prvenstvo, koje u tom trenutku bilo treće rangirano, u stvari između drugog i trećeg rangiranog šampionata u celoj FIA, prve Formula 1, VRC i VTCC, to je World Touring Car Championship. I uspeo sam čak u Japanu da na možda jedno od najtežih staza pored Spa-Francorchampa na svetu se popnem na podijum, gde sam bio iza fabričkog vozača Honda, koji je baš u sticajem okolnosti u Japanu, gde odakle Honda i potiče. Uspeo da dođem do tog podijuma. 2015. mi je bila najteža sezona možda u karijeri, zato što sam izgubio oca, koji je uz mene bio do poslednjeg trenutka i svakog trenutka tokom i karijere i života, naravno. Ali sam osvojio evropski kup, evo sam na Eurosportu, osvojio evropski šampionat Touring automobila i mnogo toga se posle dešavalo. Evo ovde TCR, internacionalna serija svetska, pobeđivao sam na tim stazama, tim Formula 1, evo vidim ovde. Nešto si te da kažeš, izvini, ja sada mogu da pričam dugo. Neka, zato te i ne prekidam. Ja mogu dugo, da. Vozio sam širom sveta na svim popularnim stazama. Evo, obilaženje u Salzburg ringu. Sad ćemo malo i neki od tih takmičenja ponosop i da pomenemo. Samo sam hteo da te pitam. Rekao si, molio si i oca da počneš time da se baviš. Za one koji ne znaju, i tvoj otac se bavio, jel tako, trkama. Jel si od njega nasledio tu ljubav? Ja sam sigurno. Kažu to, ja to često pominjem, kad jednom benzin uđe u krv, nikad više ne izađe. To je ta ljubav prema automobilima, prema toj vrsti adrenalina je potpuno posebna. I ja kad sam video kao mali, dobio sam s 5 godina motor, pre svega
na brzine. Znao sam da vozi motor sa tri brzine. Pravi Mahu, motor? Pravi motor sa tri brzine. Menjam se i kvačilo svima. To sam dobio, ja sam pravo pomislio neki onaj deči elektronski. Ne, imao je 80 kubika i pravi motocross motor. To mi je bilo za peti rođendan. Ja sam to znao da vozim kroz ovaj kvart tamo u Pančevu najnormalnije. Znao da šaltam brzine. Mislim, sad to nije baš onako za neku hvalu, ali ovaj, definitivno mislim da imam ono podsvest. Imao da je i želeo da vozim i nije želeo da vozim. Ne znao koliko je to sve opasno. S druge strane, koliko treba da se čovjek da se posveti svemu tome, ali mi smo se kao familija posvetili tome i ceo moj ceo život, cele familije je usmeren ka tome i ka mojoj karijeri. Ono što mi je, sam srećen zato što sam otac veliki deo karijere video, opet ovaj neki drugi deo nije, ali ostaje mi to da jednostavno mislim da je to, on to odnekle vidi i uvek sve što osvojim i sve što uradim posvetim njemu. Dušane, hteo sam da te pitam i na koji način se eto, postaje šampion automobilizmu, ali nekako si mi odgovorio već kada si pomenuo da si imao i teške povrede i da si onako zavijen u gips, ipak i dalje imao želju da si i dalje pratio takmičenje, da si dalje dolazio, eto reći ću ja na treninge, ali kako god da se tačno zovu. Jednostavno, profesionalni sport je težak. Sport kao sport je lep. Sad postoje velika razlika između profesionalnog sporta i bavljenja sportom. Profesionalni sport, svako će to da vam kaže iskreno, ako iskreno priča, da boli. Ljudi vide onu krunu, onu malinu ili jagodu na šlagu torte, a put do te maline ili jagode je jako težak, trnovit, bolan, pun povreda i svega. Jednostavno, bitno je samo da se ne odustaje, da čovjek vidi cilj. Do cilja postoji mnogo nekih prepreka, a te prepreke trebaju da se prevazilaze. Sad, to je ono što kažu, trebalo mi je 20 godina da preko noći postanem najbolji. tako to ljudi vide. Ali bitno je da ohrabrimo i svu ostalu decu da se svi bave sportom, jer sport je nezamenjiv uz bilo koje, da kažem, sferi života i baviti se profesionalno jedno, ali treba da se deca bave što više sportom, jer imam te neke navike koje stiču kroz sport, ne znam, razvijenje timskog duha, neka organizacija, odgovornost, zdrava hrana, to samo trčanje je zdravo za život, jednostavno pomoći će u čime god da se čovjek bavi pa kasnije u životu. Koji bi izdvojio trenutak da je tebi možda u karijeri pobjeda najbolji? Na stazi Suzuka na svjetskom prvenstvu i rekao bih 2017. sam pobjedio na stazi Bahreinu sa trkom Formula 1, da kažem. Vozili smo pola sata pre trke Formula 1, gde sam se tu popeo na podijum, baš pobedio sam, to jest na naš Uskrs, znači baš za Uskrs. Da, još simbolika dodate. Da, i onako bilo je vrlo gledano to i to je onako jedan od najljepših trenutaka svakako. Na početku smo se našalili kada je visina pitanja, ali možda je visina bila ta koja te sprečila za formulu? Kad karting neko vozi, nisam, ne. Znači, svako ide, ja sam nekako želeo da idem ka automobilima. Definitivno da ja sam bio visok, ali ja sam bio opčinjen touring trkama i relijem. Relije sam vozio pomalo, ali touring trke sam vozio, da kažem, mnogo profesionalnije na svjetskim trkama. Ono što je veoma značajno, što bi trebalo da napomenemo, jeste da je inače tvoj tim obezbedio u Mađarskoj da se prvi put tolika zastava naše zemlje vidi na samoj trci. Inače, zbog čega je to bitno? Zato što se prenosi u preko 200 zemalja, jel tako, u svetu, i to je jedini sport gde može na taj način da se promoviš. Jeste, pa ja uvijek na automobilu imam, naravno, srpsku zastavu, uvijek imam Vesni Serbija, Vizit Serbija, i to radim poslednjih, rekao bih, skoro desetak, da možda 8 godina na svim svetskim stazama. Sad ne nabrajam, ne znam, u Austriji, u Španiji, na Singapuru čak, mislim da je Tajland, ne znam, ni ja, evo, u Mađarskoj je bilo, u Kini, svude su vidjeli ogromni baneri od 10 metara Vesni Serbija, Vizit Serbija, tako da ne promovišem ja samo sebe i ne trudim se promovišem samo sebe i svoje ime, nego i našu zemlju. Mislim da je to vrlo važno. Ja sam sportista, nisam političar, ali isključio priliku da se zaista zahvalim i predsjedniku Republike Aleksandru Vučiću. Ne zbog ulaganja u sport, nego ulaganja u sve sfere, sve oblasti društvenog života. I ono što je meni vrlo bitno, sam promoter bezbednosti u saobraćaju, što se više nego ikad ulaže u puteve, što su nam saobraćajnice nikad
nikad bolje i bezbednije, što je izgrađeno toliko autoputeva, regionalnih puteva u lokalnim samoupravama. Jedino što bih ja, ovaj, putevi su nikad bolji, zamolio sve mlade da umjesto ti putevi jesu dobri, bezbedni i može se voziti brzo na njima, ali nemamo mi taj luksus da kao Srbija gubimo ljudski živote, treba da vozimo, iako su putevi sjajni, po propisima i da budemo pametni, budemo bezbedni. Dobro, ti si uvek i aktivan kada su sve akcije u pitanju i skretanje pažnje, naročito na mlade vozače da treba pažljivo da voze i, kao što si rekao, zaštitno se lice već 10 godina, je li tako? Agencija za bezbednost saobraćaja neka je desetak, kako god. I, eto, je li to možda nešto što bi trebalo dodatno naprediti svest kod mladih vozača? Ha, mislim, jer drugi uslovi su manje više tu. Ja to uvek pričam, ja sam promoter kao jedna ličnost, kao automobilista, ali svi mi treba da budemo promoteri. Ti treba da budemo promoter, naši prijatelji, ove snimatelji, svi novinari, svi ljudi u Srbiji treba da budu promoteri. Ljudi prepisuju jedni od drugih. Ako ti voziš bezbedno i dobro, i tvoj drugar će vidjeti tebe voziti bezbedno. To kod mladih, nažalost, nije slučaj, oni vole da se dokazuju. Ja to često pričam o tome i to najčešće devojčicama. Ja od kada sam postao otac dve devojčice, malo tome više posvećujem pažnje i vidim da kako god da se neki, to statistika i pokazuje, kako god da se neki sudar desi, nažalost, neka devojka kao suvozač ili nastrada ili ostane u invalidskim kolicima zato što je neki muškarac hteo da se dokaže kako on brzo vozi. Onda ja kažem, ok, ako hoće voziti brzo, ulica nije trkačka staza, dođete, vozite trke, budete šampioni. Na ulici se vozi po propisima, na trkama se vozi i brzo. Da. I tako ćemo jedino biti bezbedni. Sjajna poruka za kraj, samo kratko da ne, jer misliš da su Pančevci loši vozači. Ti si razbio sve predrasude, ali inače... Ne, ja mislim da smo najbolji vozači. Najbolji. Tako dobro. Je. Jedan imamo jeste. I dokaz. Jedan jeste. Svi, ali... svi smo mi ja. Hvala ti mnogo što si danas bio gost. Pozdrav za sve gledalce, naročito za Pančevce.